Ovogodišnje programe u toku Dečije nedelje u predškolskoj ustanovi Radost u Novim Banovcima predlagali su sami mališani zajedno sa svojim vaspitačima i roditeljima. Najviše pažnje je posvećeno dečijim pravima kroz igru, druženje, pesme, a o tome šta su sve radili, kažu. Vežbali smo, trčali smo, penjali smo se. Znači, bilo je zanimljivo, ali ja sam čula da ste vi imali i mikrofon, vi ste bili mali novinari, šta ste radili? Bili smo u sobi, onda smo pitali decu šta su to dečija prava. Deca su smišljala na koje sve načine mogu da se izraze kada su u pitanju njihova prava. Dečija prava su da se igraš, da maštaš i da učiš knjige. Dečija prava su da izglasiš svoje mišljenje. Kakva prava još deca imaju? Da se penju na drvo, da skaču, trče, igraju se. U odnosu na prethodne godine, kada su unapred bili osmišljeni i pripremljeni planovi, ove je primenjena nova koncepcija, drugačiji pristup koji predstavlja deo primene novog vaspitnog programa pod nazivom Godine uzleta, tako da je svaka grupa imala svoj plan i program. Deca su u zajedničkim prostorima se susretali, razgovarali, stari drugari su predstavljali dečja prava na različite načine, intervjuisali jedni druge, šta znaju o dečjim pravima. Lokalnu zajednicu smo uključili tako što smo prolaznike, deca su se pripremila, išla su sa brošurama, lefletima i intervjuisali prolaznike da im kažu a šta su dečija prava, da li znaju naši sugrađani šta su dečija prava. Poslednji dan nedelje deteta u predškolskoj ustanovi Radost mališani su spremali poklone za najmlađe grupe jer svako ima pravo i da dobije poklon. Bilo je mnogo radosti i osmeha, a kako je zaključila Spomenka Divljan, pedagog, psiholog, primetno je da ovakav pristup ima smisla za decu, a najvažnije je da sve što se radilo bilo je po meri dece.